Dobroveče. Dobroveče, veliko zadovoljstvo. Doktorele, da vas vidim. Dobroveče. Ali, pre svega, imam jedno lepo iznenađenje, Stefane, za Draganu, za Neleta i za Radeta. Dule nam je izazvao osmeh, a ja ću im srce zatrepereti, najvratnije. Zajedno smo rasli, grade ja i ti, isto plavo nebo poklonilo nam stig. Ispod Trebevića sanjali smo sve, ko će brže rasti, ko će lepši biti. A ko je lepši od vas? A kad sam bio i kad sam sudio treću ligu Stare Jugoslavije, sanjao sam ću suditi Želja Sarajevo, ali nisam doživeo. A nisam doživio. Nisam, pa kuće mi zemlja i nisam doživio. A čuli bi mene sa juga. A čuli bi naprijed Željo Četo Plava, nek se čuje tvoja slava, nek se čuju sve sirene kad mašina Plava krene. Eto, mi smo željeni Željo. Ostade meni san da sudim Želja Sarajevo, ali ajde mi da se vratimo, pošto sam razgalio srce, Dule osmeh. Zaista jeste, hvala vam. Da se vratimo sada. Hvala, profesore. Idemo na naše sporne momente. Čekajte da izvadimo ovu.